Iako nam ovo leto nije baš kao uobičajeno, ipak kad vrućine nastanu, tu budu dosta visoke temperature i dosta jako sunčevo zračenje, tako da ljudi pre svega treba da se prilagode time. Znači, naši stariji sugrađani ne bi trebalo da izlaze bar u periodu od 11 do 17 časova, a oni ljudi koji rade u svojim baštama i na njivama, da se znači prilagode tome, pre svega da zaštite glavu i da uz sebe imaju pre svega dovoljno tečnosti. Znači, pre svega što se tiče ishrane, važno je to da bude lakša hrana, iako je ovo Srem, jel tako, svi smo navikli da se jede, ali, kažem, slaninica je uvek poželjna i može, ali uz dosta paradajza, krastavaca i druge salate, znači povrća i takođe i voća koji pre svega sadrži dosta vode. I naravno obavezno hidriranje tokom celog dana, znači nositi vodu sa sobom gde god se ide. Posebno neka vrsta hrane koju bi striktno trebalo da se izbegava? Pa, trebalo bi izbegavati, naročito tokom dana, jel, kad je boravak na suncu, upravo ta naša tradicionalna sremska hrana, meso, mesne prerađevine, naročito koje se mogu i pokvariti, jel tako, na ovom vremenu. Znači, bilo šta od mesnih prerađevina, ako se konzumira, to znači uveče za večeru, jel tako, i naravno voditi računa o unosu soli, ukoliko neko ima neke pridružene tegobe. Sladoled je u stvari jako dobra i zdrava namirnica, ali treba uvek, znači, obratiti pažnju da ukoliko se sladoled kupuje u prodavnicama, znači čim se donese kući da se servira i da se odmah ostatak odloži u zamrzivač. Što se tiče drugih mesta, znači isto tako usput, znači voditi računa o tome, jel, kakvi su ti zamrzivači koji se kupuju i konzumirati sladoled odmah.